Yes, you do. Ček samo da pustim špic. Možeš u stranu. Između redova. Redova. Dobar dan, poštovani slušalci. Dobrodošli u naše redove. Danas u našim redovima Saša Radulović, predsednik stranke. Dosta je bilo pokreta. Sad ćemo da budemo malo stranka. Danas ćemo da budemo od koliko? Evo, godinu dana kako je Dosta je bilo postao stranka. Dakle, predsednik stranke Dosta je bilo, a umeđu vremenu na ovo Dosta je bilo došlo je i Suverenisti. Tako je. I naravno, Zoran Đokić Leka, glas kafane, čovjek koji će imati razna potpitanja za naše goste. Znak je odobravanja ili neodobravanja. Vidjet ćemo. Da krenemo od onoga što danas, čini mi se, ovako, Srbija strepti, čeka odgovor. A evo, danas čitam na RTS-u, jutros me probudilo da su nam poslali pismo gospodin Merkel i gospodin Scholz i jedan od ovih evropskih zvaničnika čije imena ne mogu da zapamtim nikad, jer oni se tako često menjaju. Kod njih ta evropska birokratija vrlo brzo to nešto rešava, ali stiglo nam je i sa te strane. Sad, opet, naravno, kao što i ne znamo šta ćemo, kako izgleda sporazum koji su nam ponudili onako dragovoljno i baš širokogrudo su nam podelili Francuzi i Nemci, da ga mi potpišemo, mi i Albanci, sa Kosova. Sad, kao što ne znamo šta u tom sporazumu piše, tako ne znamo šta piše ni ovom pismu. Pa pretpostavljam da je to jedan dobar početak, gospodine Raduloviću. Šta bismo mi to, šta to treba sutra da potpiše Srbija? Imate li vi, eto, neke veze? Šta to Srbija treba da potpiše? Šta to treba da dočeka? Odnosno, šta to naš predsednik ili premijer? Ko će to, i smemo li mi to uopšte da potpiše? Odgovor na to pitanje je trenutno na samo predsednik Srbije, tako da ćemo morati da sačekamo. Umeđu vremenu trebalo bi, ja mislim, da onako malo hladne glave sagledavamo situaciju, da malo raščlanimo šta jeste, šta nije, šta nam u stvari nude i prodaju, jer ono što dolazi od Evropske unije svakako nije dobro po nas. Što se tiče Kosova i Metohije, jer oni su direktno uključeni u projekat od bombardovanja SRJ Jugoslavije pa do danas u odvajanje Kosova i Metohije od Srbije. Tako da, umesto da se sad bavimo sa tim stvarima koje nam kao donose i koliko je to važno i koliko je to dobro za Srbiju, treba ipak da sagledamo malo onako hladne glave gde se nalazimo i koja je pozicija Srbije po tom pitanju. Znači, prvo, Kosovo i Metohija je sastavni deo Srbije. Kosovo i Metohija je teritorija na kojoj su Ujedinjene nacije uspostavile svoju vlast. I to je urađeno rezolucijom 1244. I tom rezolucijom, a Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija je vlastan da donosi takve rezolucije, su kazali da je to teritorija koja je sastavni deo Srbije, ali na kojoj Srbija više neće vršiti administrativnu vlast, nego to radi UMNIK umesto nas. Interesantno, pomenuli ste rezoluciju 1244 na kojoj su svi nekako zaboravili. Pa evo, Čak se i predsjednik, gospodin Vučić, nije setio pre nekih 2-3 nedelje, kad je tražio, ne znam čime je izazvan, onaj deo koji svi u Srbiji znaju, samo da taj deo svi znamo na pamet, da imamo pravo da se vrati 1095 vojnika
odnosno pripadnik oružanih snaga Srbije. Da, to je svojevremeno Đinđić tražio da se vojska vrati. Međutim, ajde se vratimo na ove činjenice, pošto meni uvek, mislim da je uvek pametno da kad razmatramo bilo koje pitanje, jer ovo nije jednostavna stvar, ali pritisak je veliki i očigledno postoji na različitim mestima, najmoćnije zemlje sveta vrše pritisak da ostvare svoj cilj, valja nam kao racionalni, pametni ljudi, da malo sagledamo tu situaciju. Prva stvar je ta rezolucija 1244. I ona zaista kaže, kogod želi da vidi, može da je pročita, ona kaže da je Kosovo i Metohija sastavni deo Srbije. Ona nije nešto divno pozitivna za nas i vrhunac lepote za Srbiju, jer tom rezolucijom je deo teritorije Srbije stavljen pod upravu UNMIK-a. Znači, to nije nešto što je nama mnogo drago. Međutim, bez obzira na to, ta rezolucija s druge strane, kao što sadrži te loše stvari, posledica bombardovanja, sadrži tu stvar koja kaže da je Kosovo i Metohija deo Srbije. E sad, to može da prestane da bude na jedan od dva načina. Prvi način je da Savet bezbednosti donese novu rezoluciju, da poništi staru, i do toj novoj rezoluciji kaže, na primjer, stanovnici Kosova i Metohije će da referendumom odluče da li će da imaju nezavisnu državu. Na primjer, to je jedan način kako bez nas može da se odvoji Kosova i Metohije. Međutim, tu sad ulazi pitanje sastava Saveta bezbednosti, pet velikih sila koje su stalne članice, znači, pored Amerike, Britanije i Francuske, koje nam očigledno nisu naklonjene, nego rade na projektu stvaranje nove države na teritoriji već postojeće članice Ujedinjenih nacija, ali postoji dve članice, Kina i Rusija, koje su protiv toga. Prema tome, nova... Za obići Savet bezbednosti. Pa ne, nova rezolucija se neće desiti. Znači, jedan od ta dva načina da se odvoji Kosovo i Metohija od Srbije jednostavno neće se desiti. Koji je drugi način? Pa da Srbija sama to prihvati. Treći način ne postoji. Znači, ako su to dva načina i oni znaju da ne mogu kroz Savet bezbednosti, onda pokušavaju na mala vrata da nekim malim sporazumima privole Srbiju da direktno ili indirektno prihvate ono što je njihov projekat. Sad možemo se pitamo zašto im je to projekat i to je takođe interesantna tema, ali ajde sad da ne širim odmah na početku. Znači, prva činjenica je da bez pristanka Srbije to ne može da se desi. E sad, kad krenu da nam prodaju tu priču oko da pristanemo, jel? Onda nam nude šargarepu i tobože neku batinu. Jel? Šargarepa je ućete u Evropsku uniju. Sad, da li je to dobro ili ne, to takođe zahteva. Naravno, nama treba povezivanje sa Evropskom unijom, mnoge stvari nam trebaju, Srbija treba da bude integrisana, a da li treba da budemo članica Evropske unije, to je potpuno drugo pitanje. Da li treba da predamo svoju spoljnu politiku, da prestanemo da budemo suverena zemlja, jer ni jedna članica Evropske unije više nije suverena zemlja, odnosno neko odlučuje u njihovo ime. Sad, s druge strane, govori se o batini, pa smo onda slušali predsednika Srbije, koji govori o tome da pod jedan prekinuće pristupanje Evropskoj uniji. Pa pod dva uvešće nam vize ponovo. Pa pod tri doće do sankcija. Pa pod četiri povuće se strani investitori. Odnosno, prestaće nove investicije, a onda će i ove postojeće da se povuku iz Srbije. I to su sad stvari koje govori predsednik Republike, govoreći o sporazumu koji nam se nudi, za koji još ne znamo šta u njemu zaista piše. Dobili smo preko medija neke... Da, list danas je objavio nešto to je valjda jedan od ključnih stvari, a to je da Srbija neće ometati ulazak Kosova u međunarodne organizacije. Tako, to je praktično posredno priznanje, jer to znači stolica u Ujedinjenim nacijama. A stolica u Ujedinjenim nacijama je znak državnosti. Inače, da se vratim na činjenice, više od pola sveta ne priznaje prištinsku administraciju kao državu. Ovo je činjenica. I kada vam kažu međunarodna zajednica, to se misli na Severnu Ameriku, Zapadnu Evropu i praktično Australiju i Japan. To je međunarodna zajednica. To je manje od trećine stanovništva. Prema tome, bitno je krenuti od ovih činjenica. Sad je pitanje, da li nama zaista prete sankcije?
Neko nam je poturio neki papir koji treba da potpišemo i sad mi ako ne potpišemo taj papir, da ne govorimo o tome da je predsjednik otišao korak dalje, bit će rat. Pa onda, da li ste vi spremni da trgujete, odnosno vi ste spremni da tuđu krv prolivate i ostale stvari koje su potpuno neshvatljive? Ja sam čuo te priče o ratu i sad me zanima s kim bismo mi to ratu. Pa malo racionalno razmatranje ovoga vas dovodi do toga da ni jedna od ovih pretnji nije realna. Znači, da uzmete nekoj zemlji, da poturite neki papir i da ako ta zemlja neće da potpiše taj papir, da ćete da ju uvedete sankcije, da ukinete ekonomsku saradnju, da će da bude rata, pa to zaista nema nikakvog smisla. Jer nije naša vojska na Kosovu i Metohiji, pa oni hoće da se mi povučemo da bi zauzeli neki prostor, nego jednostavno da potpišemo neki papir. Srbija je konstruktivna, Srbija ne želi rat. Tako da, sve ove stvari sa kojim nas plaše su zaista plašenje praznom puškom. Kad neko takve stvari radi, onda naravno to kod naroda podiže sumnju, a zašto bi moj predsednik moje države mene plašio sa stvarima koje nisu realne? Meni je jasno da će neki političar iz Evropske unije da lupi takvu glupost. Ali zaista da nekome uvodite sankcije zato što neće da potpiše neki papir, to zaista nema nikakvog smisla, niti se na takav način stvari dešavaju u svetu. Moramo da priznamo da danas u Srbiji na ovu temu, u poslednjih recimo 7 dana, svi čitamo i pratimo i medije, i štampu, i šta govore, i stranke koje su na vlasti, vladajuće koalicije, Socijalistička partija Srbije, čini mi se da ona najmudrije ćuti. Srpska napredna stranka, odnosno njihovi članovi i simpatizeri, veruju da, čini mi se, i da na tu kartu gospodin Vučić igra, da predsjednik neće da potpiše. A s druge strane, imamo iz opozicijnog biračkog, dakle iz ovih opozicijnih stranaka koje su naklonjene Evropskoj uniji, evo juče na konferenciji gde je bila Marinika Tepić, gde je bio Pavle Grbović i gde je bio gospodin Jakšić, naš kolega, gde je Vesna Pešić ustala i rekla potpisuj, bivši predsjednik Građanskog saveza, gde je ustala na toj konferenciji za štampu i rekla potpisuj Vučiću. Nije mi jasno da političar je takvog kalibra, a ne možemo da kažemo da je gospođa Pešić neko ko je juče ušao u politiku, se tako ponaši. Ja zaista taj deo ne bih komentarisao, to je za neke druge ljude da o tome pričaju. U Srbiji postoji deo političkog spektra i deo glasačkog tela koji misli da je vrhunski cilj Srbije članstvo u Evropskoj uniji. Razlog za to je, oni paralelno sa tim misle da smo mi nesposobni ljudi, da nismo u stanju da se sami organizujemo, da nismo u stanju da napravimo funkcionalno društvo, pa nam treba tutor. I njihova ideja je, ako odemo kod tog tutora, taj tutor će praktično da nama uredi, da nama ovde bude lepo. To je suština te ideje. I onda kad idete tom idejom, onda slušate sve što vam govori Evropska unija. Značajan broj stranaka je i vezan, znači ceo taj EU fanatici su vezani za taj deo politike. Međutim, većina birača u Srbiji nije to. I mislim da treba i da razgovaramo o tom delu i biračkog tela i onoga što Srbiji treba. Samo da kažem par stvari koje su jako bitne. Srbija naravno ne želi rat. Niti Srbija treba da želi rat. Niti treba da bude agresivna u svom ponašanju, niti treba da pokušava da na taj način rešava bilo šta. Srbija treba da bude konstruktivna. To je činjenica. Odnosno, to je nešto što je dobro za Srbiju. Dva, ovo sa sankcijama, sve ove stvari, ako ste konstruktivni, ako se normalno ponašate, a mi to radimo već dugo vremena, onda da vam neko uvodi sankcije na to, to je zaista nešto što se neće desiti. Prema tome, nama treba jedna mirna, staložena politika i moramo da znamo gde su nam crvene linije. Koja je crvena linija Srbije danas? Pa ne može da dođe do posrednog ili neposrednog priznanja nezavisnosti prištinske administracije. To je suština politike, sve ostalo je nešto na čemu treba da se radi. Imamo i dosta ljudi koji su toliko iznervirani da govore o tome da ne treba ništa ni da pregovaramo. Pa ne možete tako se ponašati. Ako ništa, mi moramo da pregovaramo o tablicama, o dokumentima, o pravima naših ljudi, pošto tamo nemamo
našu državu koja sprovodi vlast, nego to radi neko drugi. Prema tome, pregovori su neophodni. Nama treba i normalizacija odnosa. Ali ono što mora da ostane iza toga je, tamo postoji jedna privremena administracija koja je prihvaćena od strane UMNIK-a, koja tamo sprovodi vlast, ona je privremenog karaktera, pa da li je privremena 5, 10 ili 20 godina, nebitno je. Mi također treba da shvatimo... Dobro, da treba mi imamo da... privremeno, u Evropi postoje takvi slučajevi, a van, recimo, mnogo... Republika Kipar. Tako, i mnogo duže od toga, jel? Duže od toga. Prema tome, nama treba da normalizujemo stanje na terenu, ali ne... tako što ćemo prihvatiti novu nezavisnu državu na teritoriji naše zemlje. Prema tome, ovo je ono što građani žele. Građani takođe, ja sam siguran da narod osjeća da je ovo nešto što možemo da dobijemo. Da je to nešto što je pametna politika. E sad, vlast pokušava, ja ne znam iz kog razloga, pošto ja ne želim da verujem da je vlast prodala Kosovo i Metohiju. Narod to ne veruje. Ja ne želim da verujem. Meni ne treba da to bude istina. Meni treba da suprotno bude istina. Mnogo bi mi recimo draže bilo da sve te priče o izdaji i tako dalje su samo busanje opozicije i priča o tome, nego da je to zaista tako. Ja bih mnogo više voleo da je ceo taj, svi ti ljudi koji to govore, da su u krivu. Ja sam siguran da i glasači SNS-a to žele. E sad, da li je to tako ili ne, vidjet ćemo, ali ja moram da pođem od toga, kao i svi građani Srbije, da se to neće desiti. I da ove stvari koje govorim, da ovo plašenje naroda ima i neku drugu funkciju, vlast inače mnogo voli da plaši narod, jer onda time ga vezuje za sebe kao spasioca. Jel, i ta politika već traje jako, jako dugo i pribegavali su je mnogi. Prema kad tome, nema problema, izmislimo ga, pa ga posle brže bolje reći. Od prilike tako, jel. Prema tome, i većina građana to tako i misli, jel. Da se predsednik tamo bori i da pokušava da izvuče maksimalno za Srbiju i da neće nikada prihvatiti, da mu je radije, da će mu biti draže da podnese ostavku i da se povuče iz politike, nego da potpiše bilo šta što će dovesti do nezavisnosti te kvazi države na Kosovu i Metohiji. Prema tome, ovo je nešto u šta ja želim da verujem. I ne želim da idem dalje od toga, mislim da je priča o izdaji kao da prizivamo. Ja ne želim da se to desi, prema tome neću ni da prizivam takve stvari. Moramo ozbiljno i racionalno i hladne glave da pristupamo tome. Jer s druge strane moramo i da prepoznamo da pritisci jesu veliki. I to jeste i u vezi sa ratom u Ukrajini. Očigledno bi da završe neke stvari pre nego što... dođe do rešavanja na toj strani i to njihovo licemerje je već spektakularno. Znači, da ti u isto vreme... Znači, dovodite u vezu rešenje Kosova i rešenje ukrajinskog pitanja. Znači, nema nikakve dileme oko toga da su te dve stvari povezane. Da u Ukrajini Zapad se upinje da sačuva teritorijalni integritet, da sačuva Krim i tako dalje, i da je to otimanje teritorije, idi mi, dođi mi. Naravno, da se podsjetimo, ono što je prethodilo ruskom upadu u Krim, je ta revolucija njihova obojena 2014. godine, šikaniranje građana ruske nacionalnosti koji su u ogromnom broju, znači to je tamo pola Ukrajine, praktično, pogotovo i delovi u kojima se ratuje, to je uglavnom rusko stanovništvo. Znači, da su im oduzimana sva ljudska prava, pa znate, paljeni ljudi u Odesi, pa znači, uziman im jezik, znači, maltretirani do krajnjih granica, pa onda čitav rat koji je vođen od 2014. na ovamo. I sad mi treba sve to kao da zaboravimo i da prihvatimo neku novu priču ovde. Znači, ono što se tamo dešava, Zapad je svestan da su sa Kosovom i Metohijom načinom na koji su nasilno, siledžijski, pokušali da otmu deo teritorije jedne suverene zemlje, da to je, koliko se to njima sviđalo i ne, postalo presedan, koji onda koriste i drugi. I ja sam siguran da Rusija, koja je velika sila, velike sile su poznate po tome da imaju dugoročne planove i dugoročne strategije, i koliko god se meni sviđalo ili ne sviđalo kako unutrašnjim uređenjima Rusija, oni jesu velika sila, i da su oni to znali i 99. godine.
kad se dešavala Kosovo i Metohija, da to u stvari predstavlja presedan koji će biti jako koristan. I sa druge strane, ovaj, takođe interes Rusije da vrati Krim nije nešto što su smislili sada, ovo je nešto što postoji od kako je ovaj Hruščov ovaj dekretom poklonio ovaj taj deo teritorije i tamo je većina stanovništva su Rusi, jel? Jer recimo tamo referendum ne dolazi u obzir, jel? Međutim, na Kosovo i Metohiji bi ovaj, mogao da dođe u obzir. E sad, ovo su neke stvari koje, da se vratim nazad ovaj, na pitanje oko državnog jedinstva, oko ovakvih stvari. Imamo li mi državno jedinstvo? Pa ono što najviše zameram vlasti je što nije izgradila državno jedinstvo, barem po ovim pitanjima. Pa bi bilo normalno. Pa bilo bi normalno. Način na koji se gradi državno jedinstvo je komunicirate sa liderima opozicionih opcija. Uključeni su u to šta se dešava. Naravno, to nisu razgovori pred kamerama i to nije cirkus u Skupštini. To su ozbiljni razgovori među ljudima koji pretenduju da budu državnici. I oni iz opozicije i ovi koji su na vlasti. Gde bi morao da se postigne konsenzus, to su razgovori gde se i podele neke ovaj, državne tajne, da bi i očekuje se i odgovornost ljudi iz opozicije u takvoj situaciji. Vlast to ne radi. Da, ovaj, ne opravdava je to što ni prethodna vlast nije to radila, ni ona pre ovaj, nje. Srbija je jaka samo ako uspemo da postignemo konsenzus oko ovakvih pitanja. Vlast to ne radi. S druge strane, opozicija viče vuk, vuk na svakom koraku. Voli da se junači, junače se u Skupštini. Da vam kažem, i mi smo pravili te greške na početku, recimo oko 2016-17. kad smo mislili da je to moguće, ali čovjek se uči dok je živ i mi smo naučili neke stvari u politici u to vreme, pa smo promenili način na koji pristupamo ovim stvarima. I taj previše agresivan pristup koji preuveličava stvari da biste retorički jeli, postigli neki poen, odnosno jednostavno nije pametno za državu. Međutim, s druge strane, glavna odgovornost za pravljenje jedinstva i konsenzusa je na vlasti, nije na opoziciji. Vlast to ne radi, nego još više upire ka tome da napravi podele, ne bi li sebe zadržala na vlasti, a to nije državotvorno ponašanje i to nas zaista mnogo košta. Zar ne mislite, bar ja tako vidim stvari, da kogod želi i hoće da se bavi politikom, mora da poštuje neke najosnovnije postulate, dakle da postoji ono čemu vi govorite, da postoji konsenzus. Kogod da registruje se kao politička stranka, on mora da poštuje Ustav, je li tako? Trebalo bi, da. Međutim, ovde pitanje... Ili imamo ovde kršenje Ustava? Znači, ja ću vas podsjetiti od 2016. godine, od kako je Aleksandar Vučić postao predsednik države, to je kršenje Ustava. Činjenica da je u isto vreme i predsednik stranke je kršenje Ustava. Sad, neki pokušavaju to da objasne kao pa nije zabranjeno, to nije... Znači, jasan je tekst ovaj, u Ustavu i u zakonu koji govori o tome. Kada ste predsednik stranke, onda direktno utičete na rad skupštinske većine, znači vi ste taj koji komanduje i direktno utičete na rad vlade. Znači, to vam je, koristite tu poziciju da praktično porušite ustavni poredak koji kaže da postoji predsednik, koja je jedna institucija, da ima vlada, koja je druga, da ima skupština, koja je treća. Znači, mi smo kroz sve to prošli kao kroz ovaj, sir, kao da ga nema. Jel? Onda nakon toga, recimo, ovi briselski pregovori. Trenutno naš ustav se krši od kako je donesen 2006. godine, znači i danas se krši. Obaveza Ustava iz 2006. godine je bila da u roku od 6 meseci se donese zakon o Kosovu i Metohiji. Zašto zakon? Koliko to čekam? 17 godina? Pa, ovaj, zakon mora da postoji, jer ako zakon niste doneli, onda ovo što se dešava na Kosovu i Metohiji je suprotno Ustavu Republike Srbije. Srbija bi morala onda da proglasi rat i okupaciju i da vodi politiku kontra toga, ne da pregovara. Nama na Kosovo i Metohiji naše institucije više ne postoje, ne funkcionišu. E sad, šta treba da se uradi? Pa ako postoji rezolucija 1244,
I ta rezolucija je praktično deo teritorije Srbije odvojila i stavila pod upravu UMNIK-a, jel? Onda ja moram da imam zakon koji će to da prepozna. Pa će da bude, u stvari, ukrštanje rezolucije 1244 Ustava, ne bi li ponovo Kosovo i Metohiju u tom stanju u kome je danas, pod upravom UMNIK-a, podveo pod Ustav Republike Srbije da mi Ustav važi. Inače sam i dalje u stanju u kome mi Ustav... Tako vakum. Prema tome, taj zakon je morao da bude donešen. Čemu još služi taj zakon? Po njemu onda morate da napišete o čemu može, o čemu ne može da se pregovara. Morate da poštujete, kad kažemo realnost na terenu, misli se na postojanje rezolucije 1244 i činjenica da UMNIK upravlja sa tom teritorijom i da mi tu ne možemo ništa da promenimo, pošto je to odluka Saveta bezbednosti koji mi poštujemo, jel, to je deo tog međunarodnog poretka. Prema tome, zakon mora se donese da bi i kazali o čemu može i o čemu ne može da se pregovara. Evo, mi smo taj zakon predložili 2018. godine. Niko o njemu ne želi da razgovara. Ja razumem sad da vlast pokušava tu da izvrda to, mada na pregovorima o izbornim uslovima prošle godine sam uspeo na tim razgovorima da izvršim pritisak na predsednika Srbije. On je rekao da će prvi put je priznao da zna da postoji predlog i da će ga razmotriti. Naravno, posle toga nije bilo ništa, ali barem imam taj deo da ne može da kaže, nikad čuo, evo, prvi put, međutim, iako je bilo u javnosti. Međutim, opozicija ignoriše to. Slušajući vas, a čujemo to sa sviju strana, pa evo, čini mi se da i Leka ima isti stav, slušajući vas, imam utisak da mi sve ovo što se dešava u poslednjih, ne znam, 20 ili poslednjih 15 godina, ajde kažu da negde do 2004. smo se mi još nešto i pitali u spoljnoj politici, a da posle toga više toga nije bilo, da mnoge stvari stoje tako status quo u nekom limbu i da oni koji nam žele dobro, ne žele da se bilo šta reši u Srbiji, jer ako bismo imali zakone, mi bismo mogli da se pozovemo na zakon. Da kažemo, ljudi, to je protivzakonito. Pa, to je suština. Na kraju krajeva, i suština vi problem. Čujete danas sa mnogo medija, čujemo, pa nije Ustav sveto pismo. Nije, znaš, ne znam kako ti je leko to, na to gledaš, kad neko pokrene priču, pa nije Ustav ne znam šta. Pa dajde da ga promenimo, ako slažem se, to je jedan akt koji je donešen i to je najviši državni akt. To je od broza ostalo, ima ona, ne drži se. Pa nemojte se držimo zakona kao pijan plote. Od prilike, da. A nam se zato dešava da ti danas imaš, ja ne znam, ajde, političar ste, on što se kaže od ranga, ja ne znam da toliki ambasadori negde u nekim zemljama budu pitani. Ja znam da je to onako protokolarna funkcija. Ja kad pogledam koga mi šaljemo u ambasade, ne znam, Jelenu Milić u Zagreb ili negde, ti shvatiš da je to onako, ideš da namiriš partijske kadrove. Nama, ambasadori, čini mi se, gospodine Praduloviću, debelo kroje politiku. Pa o tome govorimo u poslednje 4 godine intenzivno. To je tako bilo u Srbiji, a i u svim državama u kojima velike sile imaju neke interese, jel? Bilo tako od uvek. Znači, Srbija nije izuzetak u tome. Sve države su u tom režimu, osim velikih sila. Ima jedna interesantna stvar, da ne znam gde sam pročitao, kao svuda su nemiri po svetu, samo nisu u Sjedinjenim Američkim Državama. Pa pitanje zašto tamo nisu, a svuda jesu. Pa tamo nema američke ambasade. To je sad, da se vratimo na ova pitanja zakona. Jel? Vi kad uđete da pregovarate, recimo, briselski sporazum, ako ste tamo nešto dogovorili, da bi to počelo da važi, to bi moralo u Skupštini, odnosno da se integriše u ustavno-pravni poredak Srbije, da se onda donese zakon po kome je to u skladu sa Ustavom i zakonom. I svaka stvar koja se ispregovara, odnosno neko u ime Srbije sedi tamo i razgovara, nakon toga, da bi se vratili u okvir Ustava i zakona, pregovarati se može, ja? Ali ne i doneti nešto što je suprotno Ustavu i zakonu. Možda se promeni Ustav, možda se promeni zakon, ali dok
postoje ustav i zakon, moraju da se poštuju. Prema tome, taj zakon je kritično važan. Jel? I sad, zakon koji smo mi predložili samo da ljudima bude malo jasnije koliko je to fundamentalno važno, jel? I koliko bi uvelo reda u svoje pregovaranje. Znači, prvo, sve što se ispregovara moralo bi da uđe u zakon. Srbija onda tim zakonom bi kazala da je prištinska administracija privremena administracija autonomne pokrajine Kosova i Metohije. I u skladu sa rezolucijom 1244 je dobila nadležnosti koje je dobila. Nismo mi uticali, ali mi to moramo da prepoznamo, jer nama je ta rezolucija 1244 u interesu. Sad, nakon tog trenutka, kad ste to uradili, prištinska administracija je lokalna administracija pod vašim ustavom i pod vašim ustavnopravnim sistemom. Vi ste u potpuno drugoj poziciji, prvo u razmišljanju o svemu tome, a nakon toga i u svom delovanju na terenu, jer počinjete tu administraciju da posmatrate na najpametniji način na koji možete da je posmatrate. Jer, prihvatate, odnosno. Pa, ali ne možete da ne prihvatite, jer ako kažem da je rezolucija 1244 nešto što poštujemo, onda je njena posledica da UNMIK donosi odluke. A UNMIK je doneo odluku da mu to bude administracija. Prema tome, vi formalno, pravno ne možete ništa tome da zamerite. Faktično ste priznali i faktičko stanje na terenu. Međutim, pametan državnik bi onda to uzeo i iskoristio na najbolji mogući način. Jer da ponovim, ključna stvar je da ne dođe do toga da to postane međunarodno priznata. Ja mislim da polovina slušalaca sad nas gleda i kaže, ili možda i manje, neko će reći, a čujete to i sad onako često u nekim neformalnim i običnim razgovorima običnih ljudi, provejao kao, pa da, ono ljudi, ali Kosovo je izgubljeno. Ne da se ne slažem sa tim, nego mislim da bi to bilo pogubno za Srbiju da tako nešto uradi, da je Kosovo i Metohija niti izgubljeno, niti treba da dignemo ruke od Kosova i Metohije. Nekoliko činjenica koje ljudi verovatno ne znaju. Na Kosovo i Metohiji kod Albanaca je bio veliki natalitet. Moji su sa Kosova i Metohije, odnosno iz Metohije, iz opštine Dečan i tamo mi je rođen otac. Moj djed je imao 10 dece. Međutim, moj otac imao 2. Kod Albanaca pre 30 godina djed je imao 10 dece. Danas 2. Znači, natalitet im je otprilike isto kao kod nas. Tako da ta priča pregazit će nas i ostale budalaštine. Zaista nema nikakve utemeljenje. Drugo, ljudi ne znaju da se sa Kosova i Metohije Albanci iseljavaju u većim brojevima procentualno nego recimo iz Srbije, Hrvatske, ne znam, Makedonije, Crne Gore, sa ovog našeg prostora. Znači, najveće iseljavanje je tamo. I oni imaju veliki problem. I onda često, pogotovo ovi što imaju te EU fanatici, pa imaju te priče kao mi ćemo da upravljamo sa, ne znam, 2 miliona Albanaca i tako dalje. Prvo, nema ih 2 miliona, ima ih 1 milion. Drugo, nama treba jedna od grešaka Miloševićeve politike, što nije na vreme relaksirao vlast i dozvolio samoupravu. Jer ne možete vi, kad imate mnogo stanovnika na nekoj teritoriji, da buzdovanom rešavate stvari, morate ljudima da date prostor za samoupravu. Inače, Srbija vapi za decentralizacijom i lokalnom samoupravom, ne samo Kosovo i Metohija. Prema tome, kad donesete zakon o Kosovo i Metohiji, vi prenesete nadležnosti, to je silom, odnosno po sili rezolucije 1244, vi pripoznajete to zakonom, vi ste onda ušli u to da te institucije dole će legalno da nastave da rade. E sad, šta se radi dalje? Pa da bi došlo do promene na Kosovo i Metohiji, prvo Srbija mora ekonomski da ojača. Kad Srbija ekonomski ojača, kad nam ojača i zdravstveni sistem i sistem socijalne zaštite i obrazovanje, obrazovni sistem i tako dalje, onda svi ti sistemi i ekonomski jaka Srbija je nešto ka čemu ljudi gravitiraju. Kad ste slabi ekonomski, ljudi od vas beže. Prema tome, dugoročno gledano, pitanje Kosova i Metohije nije pitanje koje ćete mačem rešiti,
nama je ti klanja, sukoba i ratova zaista previše. Onoliko smo izginuli da od Prvog svjetskog rata na ovamo, bolje da ne pričamo o tome. Prema tome, nama treba pametna politika. A pametna politika gradi odnose sa ljudima, prestaje da ponižava ljude, recimo i kod nas i danas taj nipodaštavajući odnos prema ljudima, to nije pametno. Znam ali, ja sad ovako stvari posmatram i slažem se sa vama u dobrom delu, međutim imamo sasvim drugačije stanje na terenu. I po rezoluciji 1244, i po briselskim sporazumima, Srbija sve svoje obaveze ispunila. E, to je sad veliko pitanje. Zašto je vlast tako pregovarala? I to su razlozi zašto se bude sumnje kod opozicije i jedan od razloga verovatno zašto vlast beži od građenja jedinstva, jer bi dobila ta pitanja ako ništa u razgovoru iza zatvorenih vrata. Država Srbija je povukla sve svoje institucije sa Kosova i Metohije. I ne, to nije uradila prethodna vlast. Prethodna vlast je svašta dogovarala, pa na kraju je Tadić pao, ali nije uradio, ovo je uradila ova vlast koja je trenutno tu. I sad, da podvučem još jednom, trenutno, jer moramo da shvatimo ipak da je država Srbija mnogo starija, mnogo važnija i mnogo jača od bilo koje stranke moje ili neke druge. Jel? Prema tome, te stvari oko toga koliko, kako će taj briselski sporazum, odnosno kako će se implementirati, pa valjda i svaki domaćin zna da kad postigne sporazum sa nekim, da onda gleda da se taj sporazum ispunjava obostrano. Pa ispunim ja deo, pa ti deo, pa polako i na kraju ćemo doći do ispunjenja onoga. Niko ne uradi tako da ispuni sve svoje, a da druga strana ne ispuni ništa. Ako ništa, vlast bi morala da prizna da je napravila veliku pacersku grešku u pregovorima. Druga pacerska greška je da puštate predsednika Republike da vam sedi u razgovorima sa emisarima. To se, kogod išta zna o pregovorima, ja sam živeo na zapadu, dugo poznajem kako te stvari funkcionišu i to u velikim pregovorima. Predsednik sa predsednikom, ambasador sa poslanikom. Pa vi možete emisarima pošaljete i ministra spoljnih poslova ili nekog drugog emisara, nema veze. Ali ne možete vi da dozvolite da vašem predsedniku države neki emisar soli pamet. To se jednostavno ne radi. Ovo su neke pacerske stvari koje mnogo bi mi draže bilo da se radi o pacerskim greškama nego da se radi o nameri. A ljudi naravno onda automatski počnu da sumnjaju u nameru i onda idu ove priče u izdaji i tako dalje koje su nam kontraproduktivne. Jer kad pričamo o tome, to je, znači, ljudi su počeli da se prazne, a nama ne treba to, meni ne treba da mi se dokaže da je neko izdajnik, meni treba obratno. Čak i ako je krenuo na tu stranu da se vrati nazad i da uradimo ono što je dobro za Srbiju. I da ponovim još jednom, predsednik Republike ima uvek dobru opciju kad je potpuno pritisnut u zid, a to je da podnese ostavku i spase Srbiju. Jer ja sam siguran da i on razume da je Srbija mnogo važnija i od njega i od mene i od svih nas zajedno i da je ovo nešto što je velika, važna stvar i da interesi države dolaze ispred drugih interesa. Inače, to je bila jedna interesantna teza to, sa ove strane, ne znam kako da ih zovem, drugosrbijancima i autošovinisti, ali uglavnom ono što im je zajedničko je ta fanatična podrška Evropskoj uniji i svemu što dolazi od tamo. Država Srbija na Kosovu i Metohiji ima interese koji nisu samo interesi naših ljudi koji žive dole. Znači, to su naravno interesi Republike Srbije, ali država Srbija ima i druge interese koji idu iznad toga. I trebamo da vodimo računa o tome da interesi države i interesi naroda se u poklapaju, ali nisu potpun skup. Država je jedna vrlo moćna, jedna vrlo važna stvar i ona je ta koja nam daje, odnosno preko koje ostvarujemo tu suverenost. I to, Cvijeti Milivojević u jednom intervju istakao da Srbija ima nekde oko milijardu i 300
milijardi rudnog bogatstva na Kosovu, da je toliko procenjeno rudno bogatstvo. A dobro, mi se tako tim brojevima gađamo. Ali ono što je činjenica je što nije urađeno, što su mi tražili od 2014. godine, da se napravi popis imovine na Kosovu i Metohiji, da država Srbija za svaku tu imovinu, a sad kažem imovinu, ja ne mislim samo na zemljište, ko je gradio pruge? Novac kojih poreskih obveznika je gradio puteve? Novac kojih, ko je davao novac za sve to? Znači, ta je stvarni vlasnik. Jel? Elektromreža, ne znam, telekomunikacijona mreža. Je li istina, ne možete samo da uzmeš. Je li istina da mi još uvek, ili smo do pre nekih godinu dana plaćali neke kredite za Kosovo? Da, pa plaćali smo i mnogo toga smo otplatili. Međutim, to tako treba i da ostane, pošto je to sastavni deo Srbije. Republike Srbije. Prema tome, da ne upademo u zamku za pare. Da vam kažem, ja sam često na Kosovo i Metohiji, ali ne kao što većina ode u sebe. Smete da pređete. Da, ne. Pa spuštaju. Pa da kažem još jednom, moji su sa iz Metohije, znači iz okoline Dečana, i ja tamo poznajem dosta ljudi po selima, po raznim mestima, i često sam dole u tom južnom delu, razgovaram sa ljudima, vidim kako, i ono, država Srbija je, pored ovog katastrofalnog pregovaranja oko Briselskog sporazuma, u stvari najveću grešku napravila u tome što nije ljudima omogućila, odnosno nije razvila ekonomiju, jer to je osnov opstanka na nekom prostoru. Recimo, zašto država Srbija ne organizuje kompanije po Srbiji da otvore neki pogon ili nešto na Kosovo i Metohiji? Pogotovo u ovom južnom delu, nije ni u Mitrovici, a kamoli dalje od toga. Zašto? Zašto velike kompanije srpske ne bi imale male pogone, to nije potrebno, čak ne znam da šta. Čak da bude subvencionisana ta proizvodnja. Ajde da ne ulazimo uopšte u subvencionisanje. Ajde da govorimo o tome, kad pričate sa mladim ljudima, oni imaju decu. Evo, recimo, bio sam u Lapljem selu pre, iz škole, pa kad, znate koliko dece izlazi? Pa to je jedna lepota da čovjek to vidi. Razdragani trče naokolo. Znači, njihovi očevi i majke moraju da imaju mogućnost da obezbede egzistenciju toj deci. To je uslov opstanka. Nama treba da sa privremenim prištinskim institucijama napravimo sistem, i zato su i potrebni pregovori, koji će garantovati bezbednost i opstanak naših ljudi. Takođe, znači, treba da počnemo da gradimo te veze, jer je to sastavni deo Srbije. Deo ljudi koji su rezignirani sa tim, pa oni misle sad, ja ne znam, treba otići dole pa sa vojskom ne znam šta napraviti. Pa ne. Jer to... Ekonomijom. Ekonomijom, pameću. Znači, morate da prihvatite ljude, to mora tako da bude. I mora da bude samouprava. Ono što sam primetio poslednjih dana, u stvari poslednjih godina dana, provejava priča od ljudi koji žive na Kosovu, koji su baš ono životno vezani, žive i rade na Kosovu, čak i moje kolege govore o suživotu. O suživotu Albanaca i Srba, na kraju krajeva ti ljudi žive tamo koliko već vekova zajedno. Doduše, ne baš u bog zna kako lepim odnosima. Ja bi otišao i malo dalje od toga, od samog suživota. Veliki deo je su stvari pripadnici srpskog naroda koji su u nekom trenutku promenili veru i priklonili se nečem drugom pod i ovo su recimo kad pričamo različiti stav od mnogih političkih ovo nisu pitanje stava, ovo je pitanje činjenica. I meni ne treba da istorija bude ovakva ili onakva, nego da znam kako zaista jeste. Jel? I onda mi je čudno, pričate se ljudima, obrazovanim ljudima, i recimo njima je potpuno jasno da pobednik piše istoriju. Recimo, to je otprilike svima manje više intuitivno, ovako i onako jasno. Međutim, kad im kažete, kod nas je pobednik pisao istoriju i falsifikovan deo istorije, onda već, ne. Ne bi on to. Znači, ja to razumem za sve drugo, ali kad dođemo do nas, onda imamo te neke probleme. Evo, recimo... A Mercedes je kriv za sve, da. Je, ali, evo, sedimo u Požarevcu i tu je jedno selo, Kličevac, kad pođemo gore ka Dunavu, ima tamo jedan kličevački idol, jel? I kad pogledate tu figurinu, ona je stara 2,5-3 hiljade godina, kad pogledate tu figurinu,
Prvo su rekli da je falsifikat. A onda se utvrdilo zaista je stara toliko. I na toj figurini imate bukvalno sliku srpskog seljaka ovako drži ovaj, za jelekom ovaj, prste, palčeve, ima kapu srpsku, ima dole opanke, ima pojas ovde, znači i to je praktično nošnja koja je na celom ovom srpskom prostoru od ovaj od Đevđelije dole pa gore do Triglava. To je jednostavno tako, jel? I sad vi pronađete tu figurinu I pa morate da se pitate... Meni je interesantno kod te figurine, zato što je razlog da je falsifikat bio baš to što su ovi koji su utvrdili da je falsifikat, koji su prepoznali srpsku kapu, koji su prepoznali srpsku tkanicu, prepoznali srpsku nošnju i kažu što vam je, pa vi ovo je falsifikat, zbog toga evo vam srpski kap. E, onda kad su utvrdilo da je ona stvarno stara toliko koliko je stara, E pa vidjet ćete, često mi zameraju, zamerali su mi ranije, zašto uopšte govorimo o istoriji, jel? I zašto govorimo o tim davnim stvarima, pustite to istoričarima, pa ne možemo da pustimo ništa nikome. Ja sam čovek koji hoće da zna, hoće da dobije informacije, meni ne treba da mi istorija, da ponovim, bude ovakva ili onakva. Meni ne treba da verujem u laži, meni ne treba da manipulišem ljudima i da to koristim ne znam za šta. Ja hoću da znam kako jeste. E, ako hoću da znam kako jeste, onda moram malo da istražujem. Moram malo da postavljam pitanja, tražim odgovore. A ne dobijam te odgovore, onda moram sam da ih tražim. Ali za tome, ima čudo, pojavljaju se ljudi koji čoprkaju po istoriji. Ovaj, ima ih jako mnogo i to je, ja mislim... Ali ne dolaze na svaki. Pa zato što ovaj, su univerziteti zatvoreni i to je jedna kasta koja čuva sama sebe. Retki su ljudi koji se zaista bave naukom. Znate, nauka u svojoj suštini kaže da utvrđujem istinu tako što dođem do nečega što je proverljivo. I to što je proverljivo, ja postavljam hipoteze, znači pretpostavke. Moglo bi da bude ovako i to je zdrav naučan pristup, da postavljaš hipoteze kako bi stvari sve mogle, a onda moraš da dođeš do dokaza. I kad imaš dokaz, nešto se smatra naučnom činjenicom, ako je dokaz takav, da može da ga proveri bilo ko, bilo gde na zemaljskoj kugli i da utvrdi da to jeste tako. To je nauka. Nauka nije dogma. Nauka nije da mi se pojavi neki kon na televiziji ili Fauci ili koji već i da mi tamo lupi neke gluposti i ja da kažem, aha, pa to je autoritet, on mi je rekao. Ne, to nije nauka. To je propaganda. Šta je nauka? Pa nauka je proverljivo. Evo recimo sad je izašlo, žao mi je što moram da kažem, ali dosta je bilo je jedina politička stranka, da podvučem stranka, pošto bilo je pojedinaca, bilo je pokreta koji su govorili o tome, koji su govorili o ovom COVID ludilu koje nas je zadesilo. Evo je recimo pre par dana izašao članak koji kaže sad je već nepobitno utvrđeno su maske bile budalaštine. Mi smo to govorili na samom početku. Nažalost, danas u Skupštini nemate ni jednu političku stranku koja je reč rekla protiv tog ludila. Kada je bilo vreme? Jel? Jer političke stranke i opozicija bi trebala da služe narodu, da ih probude u nekom trenutku, da kad vide da nešto nije, da o tome javno govore. Jel? Znači, apsolutno niko, svi su ćutali, neki su čak i učestvovali direktno u tome, a neki su mudro se sakrili pošto nije popularno. Jer da vam kažem, DJB je tu da vam kaže stvari kad nije popularno. Je li to koštalo? Pa naravno da nas je koštalo. Veliki broj ljudi, ja i znam, što pričate o tome, evo sad, znači teško ljudima sad da kažu, pa vi bili ste u pravu, ono, baš i nije bilo, evo, pokazuje se da ovo prvo nisu vakcine, čime su trovali ljude, drugo da imaju katastrofalne posledice, imate veliki rast smrtnosti kod stanovništva u zemljama koje su primile ove genetičke terapije, jel? Terapije. Pa onda pad nataliteta, pa deca koja, znači, meni nije drago zbog toga. I ono što bi trebalo recimo sada da se radi je da se ljudi posvete tome, a kako ljude se očiste od toga, da se to ne dešava, jel? I oni koji su jeli, poverovali pa primili, sreća kod nas je, većina je primila te kineske vakcine koje, odnosno to što je došlo iz Kine, nisu. Koje nisu na tom nivou pravile štetu. E sad, znači, bitno je govoriti o ovim stvarima kada je vreme za njih, kad su aktuelne. A da vam kažem, ono što smo naučili u politici, tu sad dolazimo malo u sukob, znači, sa tim ličnim političkim interesom. Ljudi ne vole da im se kaže istina
u lice. Ljudi ne vole čak ni sumnje da im se... Zašto govorite? Pa zato što neko mora. Jer mogli smo i mi da ćutimo na ove sve stvari. Ali neko mora, u to vreme ljudi su gladni informacija. Možda bi više ljudi otišlo tim putem da nije bilo ljudi koji su govorili o tome. Ima, znači, na prste jedne ruke se mogu prebrojati naši lekari koji su imali hrabrosti da dignu glas. Evo ima jedan naš lekar u Švedskoj, Jovan Antović se zove, on je o tome govorio od samog početka. I nekako smo se tako i upoznali, ja sam govorio, on govorio, pa smo negde videli jedan drugog o čemu govorimo. A pazite, ja sam inženjer elektrotehnike, meni je naučen pristup, ovaj sa dokazima, jedino što znam. Ja nisam, ne dolazim iz polja manipulacije ljudima i tim stvarima čime se većina bavi, pa da se dodvoravam tome. Ja govorim o ono kako jeste, jer neko mora. I onda retko je to tako da nađete da se o takvim teškim stvarima govori. Sad da se vratim na ovo, većina ljudi ne voli da čuje da postoji problem. Većina ljudi, nažalost, želi da praktično prihvati zvaničan narativ. Imate istraživanja po svetu koja govore da kad se izbaci neki novi narativ, da negde trećina kupi taj narativ. I onda postane bukvalno vojska u odbrani narativa. Međutim, dve trećine, otprilike kaže, neka to bude tako, ja nisam spreman uopšte oko toga nešto da radim, da ćutim, da to prođe. To je... I možda 5% stanovništva koje je spremno da digne glas. E tih 5% koji su spremni da dignu glas su stvari spas društva. Od ludila koji zahvati trećinu i dve trećine koje praktično dignu ruke. Jedna stvar koju smo u politici naučili je da 95% ljudi, i sad procenat je gore dole, ali ne mnogo, uopšte se ne interesuje za politiku. Oni se uključe da vide ko šta govori negde pred izbore ili u toku izbora. Pre toga, neće uopšte da čita. Neće da, znači, naporno mu je, ljudi se svađaju, to je ovako, to je onako. Naravno, vlast to podstiče, jel? Što više svađanja, to će više ljudi da se isključe, jel? I možda 5% prati. Od tih 5% na Twitteru je otprilike 3. Pa, znači, I tu su sad neki ekstremni stavovi neke, i onda većina ljudi jednostavno pobegne od toga. I začuti. Pa da. I to je situacija u kojoj se nalazimo. Kad dođe neka pretnja tipa ovoga što su nam radili oko COVID-a, pa 5% ljudi će da digne glas. Većina je negde, hoće da veruje, i imate jednu trećinu koja će da stane iza ludila. Da. Stoji mi ovo pitanje već dobrih pola sata. Malo čas ste pomenuli da ne možemo da se organizujemo, da smo društvo koje nikako da krene napred i tako dalje. U jednom periodu vi ste poželili da menjate sistem. Želim i danas. Ne. Poželili ste zato što vam je ponuđeno ministarsko mesto od strane premijera tada, Ivice Dačića, on je bio manjinski premijer, to je bila vlada SNS-a i... A nije mi on ponudio ništa, ali dobro, ponudio... Završite pitanje, pa... I dobili ste to mesto ministra privrede, na njemu se niste dugo zadržali, ali ste pokušali sa ekipom ljudi koja je ušla sa vama u ministarstvo da uvedete neki red. I znamo i pamtimo neke vaše intervjue sa raznim direktorima, gde ste tražili od javnih preduzeća lične karte, da su oni onako stali i rekao, po otku znam šta imam. Koliki su vam dugovi, koliki su nenaplaćena potraživanja i tako dalje. I tek tada smo, čini mi se, shvatili da postoji otpor kod ljudi da se sistem uredi. Kod tog nekog, državnog establishmenta uopšte, počeši od javnih preduzeća, pa sve do vlade, da nikom nešto ne odgovara da se sistem uredi. Zato što... A jel možemo mi sistem da uredimo? Pa ja nemam nikakvu dilemu da možemo. Međutim, ova situacija u kojoj bi se vlast otvorila i tražila uređenje sistema, praktično bi značilo puštanje poluga kojim vlada.
I onda vlast to očigledno ne želi. Ni ova vlast, i nije ni prethodna, ni ona pre nje. Da vam kažem, to je otkako znamo da smo država, recimo od kneza Miloša na ovamo, to vam je otprilike ista politika. Vlast gleda kako da sve uzde drži u svojim rukama. Obično što nam se dešava je, kogod je na vlasti se enormno nabogati. Da ponovim, to vam je od Miloša Obrenovića na ovome. Sad da ne pričamo šta je Miloš imao kad je krenuo, kako je postao najbogatiji. A s druge strane, uradio neke stvari o kojima govorimo i danas, jeli, da. Oko teritorije i tako dalje. Međutim, mi to neko uređenje nismo nikada postigli. Na zapadu je došlo do uređenja društva, ali zato što je klasa na vlasti, a to su ljudi sa velikim kapitalom, je zahtevala uređenje zato što je to dobro za kapital. I kroz to su i postigli uređen sistem koji je u interesu kapital. Velikog kapitala. Ispod toga izađe i da je interes i građana na nekom nivou, do trenutka, do taj veliki kapital nije zaključio da im više ne trebaju ta ljudska prava. Jer da priča o ljudskim pravima, o slobodima i tako dalje, dolazi sa zapada. To nije istočni koncept. Na istoku su neka druga pravila i tu ubrajam i nas. Mi na drugačiji način to gledamo. Kod nas nikad taj kapital nije vladao, uvijek je vladao neki car ili viša neko. Viša sila. Viša sila, tako. Na zapadu je to postao kapital. Međutim, taj kapital je u nekom trenutku preuzeo političare. Pa onda imamo kapital, a dole političari, a ispod narod, odnosno raja. Pa taj kapital je počeo da razgrađuje one stvari u koje smo svi poverovali. Ja isto. Ta priča o slobodi pojedinca, o njegovim pravima, o zakonima i tako dalje, koji to meni je žao da to kažem ljudima, da je razočaran, pogotovo je EU fanatike. Zapad to uništava danas. I to uništavaju te velike korporacije. Ova Evropska unija nije jedno skupljanje evropskih naroda, nego poligon za krupan kapital da upravlja sa tim velikim prostorom i da upravlja sa tim tržištem. Tako da izuzetno bogati držište. Naravno, i sad razgradnja demokratije krenula na zapadu. I praktično idemo u potpuno suprotnom smeru od onoga u koga smo išli. Još uvijek ima i naravno retoriku i priču o tome. Jer ovo što se radi, recimo, za vreme COVID ludila, to vam pokazuje do kog nivoa totalitarnosti su spremni da idu u odbrani sopstvenih interesa. Do koje mere kontrolišu medije, do koje mere kontrolišu političare koji bi trebali da proveravaju. Oni bi trebali da budu ti koji proveravaju i kapital, i medije, i sve, i da vode računa u interesu naroda. Toga više nema. Na zapadu toga više nema. Oni mi često kažu, ti kritikuješ zapad. Pa da vam kažem, šta ja imam da kritikujem Rusiju? Rusija ima određeno društveno uređenje, na vrhu države je car, ne zove se sad car, ali se zove drugačije, to je njihovo državno uređenje, i oni se ne pretvaraju da su nešto drugo. Oni su to što jesu. Šta sad ja imam o tome da pričam? Međutim, s druge strane sam dobio priču o ljudskim pravima, o slobodama, o uređenom sistemu, o pravosuđu, o zakonima, o nezavisnosti tri grane vlasti, idim i dođim, jel? I taj zapad to urušava na svakom koraku i razgrađuje sve to skupa zajedno. Pa moram o tome da pričam, pošto ja želim vladavinu prava, ali u interesu naroda, a ne kapitala. Građana, a ne krupnog kapitala. I onda, i to je recimo naše protivljenje Evropskoj uniji. Ja ne mislim da mi treba da prekinemo integracije sa Evropskoj unijom, ali ja kad kažem integracija, znate šta to znači? Carinski propisi, u obrazovanju, načina koji se izdaju diplome, da se olakšava protok ljudi, povezanost privrede, privredna saradnja, kulturna saradnja, to su integracije. Da kad moja firma posluje, može nesmetano da posluje sa drugim. Kad naš čovjek hoće da putuje, da može nesmetano da putuje i obratno. Jel? Međutim, ono protiv čega smo je pristupanje Evropskoj uniji. Jer to za sobom povlači potpuni gubitak suvereniteta. A i ta reč je malo rogobatna ljudima, pa da pojasnim, suverenitet znači da mi odlučujemo sami o sebi.
Da mi donosimo odluke o sebi, a ne da nam se odluka nameće. Naprimjer, danas bi spoljna politika Evropske unije da nam nametne sankcije Rusiji. Da li treba da objašnjavam, ne govorim sad o ovom malom delu koji su EU fanatici, koliko je to suprotno interesima Srbije, uopšte suprotno svemu što je bitno u svetu, jer taj rat u Ukrajini je izazvao Zapad svojim širenjem ka Rusiji, ne Rusija, svojim šikaniranjem ruskog stanovništva u Ukrajini od 2014. nadalje. Ovo je jedini odgovor koji je Rusija imala da zaštiti svoj interes. I ako posmatram kako se rat razvija, oni su odgovorna strana u tom ratu. I trude se i oko zarobljenika, znači ako pratite ove stvari, ne pratite propagandu rusku koju ima, naravno kao i zapadne propagande, nego gledate da uđete malo dublje, većina ljudi nije zainteresovana, nego onako na keca, volim ovo, ne volim ono, valja ući malo dublje u to. Međutim, sa druge strane, takođe Srbija mora da osudi nepoštovanje teritorijalnog integriteta Ukrajine, zbog Kosova i Metohije. Međutim, to ne menja ništa na ovim činjenicama o kojima govorim, šta se tamo dešavalo. Pa ljudi recimo ne znaju sad koliki broj hemijskih i bioloških ratnih laboratorija je bilo na teritoriji Ukrajine pre ovog upada Rusa. I da su vezani sa ovim COVID ludilom i tako dalje. Prema tome, ovo su neke stvari gde čovjek mora malo da se udubi u to. Znači, nama trebaju integracije, ali ne treba da predamo suverenost i da nam neko drugi određuje šta da radimo. Kome ćemo uvesti sankcije? Uveli smo Kongu sankcije. Da, to sam vidio. Znači, to je potpuno... Ja sad mogu da razumem. Vlast to radi da bi gde joj je jeftino da učini, onda učini to ne bili na drugim mestima dobila popust. Međutim, jedna stvar koju morate da znate sa Zapadom, ja imam iskustva sa tim ljudima, oni ne pregovaraju. Pogotovo ta sila, ona ne pregovara. Ona ti isporučuje šta hoće od tebe. Od te sile nikada ništa ne možeš da dobiješ. Ima Kissinger jednu dobru izjavu koja kaže: jedina gora stvar od toga da budeš neprijatelj Sjedinjenih Američkih Država je da budeš njihov prijatelj. Jer onda te arče još gore. Ono što poštuju je kad imaš stav o nečemu i kad je taj stav racionalno odbranjiv. Srbija mora, zato što je suočena sa silom, da ima racionalno odbranjive stavove, logične stavove, stavove koji imaju smisla, sa kojih je onda teško nekoga pomeriti. Mi smo primorani na to zato što sila ne poštuje ništa. Ne postoje pravila, ne postoji međunarodno pravo. Postoji samo ono što je u interesu neke velike sile u nekom trenutku na nekom prostoru. Jedna stvar koja nam je jako bitna, što se tiče Evropske unije, je saznanje koje smo izgradili dok smo bili u Skupštini. A to saznanje je da sve odluke u vezi ovog našeg prostora, i ne mislim samo na Srbiju, govorim i o bivšoj Jugoslaviji, i Rumuniji, Bugarskoj, Grčkoj, Albaniji, celom ovom našem prostoru, da sve odluke donosi Nemačka. Sve izveštaje o ovom prostoru pišu Nemci. Jedini koji su ušli sa novcem na ovaj prostor su Nemci. Ovo sve ostalo su sitne stvari. Ja? Znači, Nemačka investira na ovaj prostor. Zašto? Pa odgovor vam daje njihov ministar rada, koji kaže: ako Nemačkoj industriji je svake godine potrebno 400.000 novih radnika. Što zbog ljudi koji odlaze u penziju u Nemačkoj, što zbog rasta ekonomije. Da bi nemačka privreda mogla da nastavi da raste i da održava snagu, ona mora sebi da pribavi 400.000 novih radnika svake godine. Najbolji prostor za pribavljanje tih radnika je ovaj naš prostor. Em smo kulturološki vrlo bliski i slični, em su izuzetno dobri radnici. Šta god vi mislili o našem, odnosno, mi obično volimo da se posipamo pepelom, mi smo najgori, nije tačno. Nismo mi ni nešto bolji od drugih, mi smo ljudi, kao i svi ljudi, imamo izuzetno dobre ljude, ima i svačega kao i u svakom drugom narodu. Nismo ništa mnogo različiti od drugih, ali smo kvalitetan, obrazovan, evropski narod. Govorimo o celom ovom prostoru, ne samo Srbiji. Znači, Nemačka odavde crpi taj resurs.
Da vam ponovim, nemačka privreda bi stala i počela da nazaduje ako sebi ne može da obezbedi taj resurs. Onda je valjda logično da ljudi malo razmisle o tome da jedna velika sila kao što je Nemačka vodi politiku da zadovolji potrebu za tim resursom. Sad zamislite situaciju, ovaj prostor se uredi. Bude vladavina prava, bude sve kako treba, pa hoće li naša deca da beže toliko odavde? On govori da je Nemačkoj u interesu da stanje bude baš ovakvo kakvo je. Da imamo ove političare kakve imamo, govorimo svim, a da vam kažem, kad i pogledate sve, i ovo je nešto što, na što bi građani trebali da obrate pažnju, morate se pitati za svakog čoveka koji ili vodi državu ili neku instituciju, ili pretenduje iz opozicije da vodi, a šta je radio u životu? Čime se bavio? Gde je stekao iskustva? Šta zna da bi mu se poverilo da vodi tako jednu važnu stvar od čega zavise svi naši životi? E pa kod nas se ljudi to ne pitaju, jer da se pitaju, pa kada pođu samo, evo recimo da se zaustavimo na liderima političkih stranaka, pa da pođete od jednog do drugog, počeva od predsjednika Republike, pa se pitate šta su radili u životu, gde su stekli iskustvo, pa bi trebali barem da se počešete malo po glavi kad dođete do toga. Jer ono što imamo, i ovo je odluka modernog sveta, ovo nam takođe dolazi sa zapada, imamo jednu skupinu političkih glumaca. Politički glumac glumi ulogu i pogađa emocije gledalaca. I gleda kako da vam probudi te emocije. Kao i pravi glumac u pozorištu, i odete u pozorište, gledate nekoga, ili na filmu, neko vam tamo dočarava neku ulogu i projektuje neke emocije, neke svoje dileme i te stvari, i vi se onda uživite. Tamo to se zove harizma. U politici to je harizma. ja to zovem politički glumac. Naravno, treba čovek da ima i moć uveravanja, ne volim reći ubeđivanje, pošto je to od uvesti u bedu, to sam rekao više puta, ali uvesti u veru je nešto drugo i to je pozitivna stvar. Prema tome, ljude koji glume određene uloge, koji ništa nemaju ispod da to, recimo ako ću sad da idem i da odgovorno kao opozicija se borim za očuvanje Kosova i Metohije, pa ne mogu da kažem samo šta neću. Pa moram i da kažem šta hoću. I ne mogu da idem sa ekstremnim, a te ekstremne izjave i to glumatanje i ta predstava možda godi nekome, ali ne i većini ljudi koji to gledaju i kažu, pa ovi ljudi su neozbiljni. I velika stvar kod opstanka SNS-a na vlasti je upravo to što i kroz medije i kroz njegovo vešto manipulisanje celom situacijom, ljudi gledaju te političare i kaže ovo hoće da vodi državu. Ne možete sa ekstremnim izjavama, ne možete sa tim pljuvanjem, jer ti ekstremni kaže, ali im je rekao. Pa nije posao, ali im je rekao. Nije posao da tamo odglumite ne znam šta, nego da se uradi ono što je odgovorno i najbolje za državu, a to se ne radi na takav način. Prema tome, to političko glumište koje imamo, da ponovim još jednom, ljudi bi trebali da se vrate malo i samo da se pitaju, a šta su ti ljudi radili, i da gledaju malo, a koja su konkretna rešenja koja se nude? Nešto drugo me zanima. Evo sad vi pokušavate da javnosti i ovim ljudima koji nas gledaju i slušaju da pojasnite stvari i da pokažete taj neki svet sa kojim se družite. Moram samo da ubacim jednu stvar. Recimo, ja sam svestan da ovo nervira mnogi ljudi. Zato što ljudi ne vole one koji popuju i mnogo objašnjavaju. To je činjenica. Ljudi mnogo više vole taj emocionalni pristup. Međutim, ja sam inženjer čovek, ja sam svesno odlučio da hoću to ovako. Neću na ovaj drugi način, nego hoću baš ovako. Jer nama treba barem neko ko će da budi ljude da ih tera na razmišljanje i onda kad ne žele da razmišljaju, da vam kažem, taj racio će nas, emocije moramo da imamo, imamo ih, one su sok života, bez njih, ali ovaj racionalni deo nam mnogo nedostaje. Ono što sam, eto, hteo sam da vas pitam, a mislim da je to jako bitno i za nas, i za budućnost, ne samo ove generacije, nego generacije ispred. Prošli ste svet, radili ste u Nemačkoj, radili ste u Kanadi, Americi, napravili firmu, 2005. vratili se ovde. Pokupili neka silna iskustva, radili za Siemens, i to čak u Americi počeli onaj čuveni, onu priču Silikonske doline. Počinjem iz garaže i imam firmu od 150 ljudi.
98. godine. Da. 1998. Ono što me zanima, koliko ta vaša iskustva mogu danas da budu i ta iskustva koja ste stekli u svetu, koliko ona su danas primenljiva, a znam da jesu, jer viđam već ljude poput vas koji su došli i za razliku od vas koji ste ušli u neke druge poslove, pa i u politiku, oni su ušli u biznis kojim se bave, koji su se bavili tamo, samo su taj posao preneli ovde u Srbiju i to vrlo dobro funkcioniše, znate i vi te firme, znam ih i ja. Ba, obično me pitaju drugačije to isto pitanje, kao što si se vraćao, mora da je tamo bila neka muka, jesi ostao dužan porez, jesi pobegao i tako neki. E da, i taj porez mora da vidim. Pa jeste, ja sam toliko sposoban, Al Capone nije mogao, ali ja sam uspeo da pobegnem i da mi ostane milion dolara, evo sad digao se na dva reče. Tamo kamata, jel? Pa ne, pa ajde što si im ostao dužan milion, to i kapiram. Znaš, ko ne bi, Srbin je to, znaš. Yes. To tako Srbin razmišlja. E sad, ali ono što mene čudi, ti se posle 5 godina i silnog pisanja i pričanja po novinama, da će da tebe Amerika Julić zamenio, ti sedneš na avion, povedeš Hanu Adrović i odeš u Vašington. Pa bio sam više puta, ali... Ali znam da... Pa to je deo neiskustva, ja nisam... Kako neiskustva? Otiš, nisi znao... Ne, nego neiskustva u marketingu, šta treba... Jer ja sam mislio da su neke druge stvari dokazane, to da sam otputovao tamo, a ljudima bilo, kad su videli sliku da sam ja ispred Bele kuće, razumeš, to je bilo... Ne, ti si američki čovjek, da ti ja kažem. Sigurno. I ima američki čovjek i britanski čovjek i ostale budalaštine, ja sam samo srpski čovjek. Meni je, s jedne strane mi je familija iz Crne Gore, odnosno iz Metohije, s druge strane iz Like, ne mogu da budem više Srbin nego što jesam, čak i kad bih hteo, ne bi mogo. Tako da, te priče su jednostavno politički cirkus koji imamo u Srbiji, gde se pažnja skreće sa važnih tema na budalaštine. A recimo, glavno pitanje bi trebalo da bude, a šta si sve radi u životu? Oko primenjivosti. Na zapadu su napravljeni neki sistemi koji dobro funkcionišu i koje bi trebalo prekopirati. I ja sam video te sisteme u 3 države. Znači, plaćao porez tamo, živeo, deca su mi išla u školu, znači, bio povezan sa društvom u potpunosti, družio se sa njima, upoznao ih. Recimo, ja sam programiran da mrzim nemački jezik, to od babe. Ali u tvojoj biografiji piše, govoriš nemački, engleski. Jeste, međutim, kad čovek ode, kad upozna ljude, onda se razvija razumevanje. Ne opravdanje, ne zaboravljanje, nego razumevanje. Znači, tako se, gradi se razgovorom, ne gradi se drugačije. Recimo, nama treba razumevanje sa muslimanima. Ne da drndamo prodo veru za večeru, nego nam treba poštovanje i razumevanje. Jer imate tamo već ljude koji govore 95% muslimana na svim ovim našim prostorima su srpskog porekla. To govore, evo gledamo ovog istoričara Saliha. Znači, to je činjenica. Međutim, nemamo razumevanje. Ne možemo da pričamo. Ja sam uspeo da pričam sa... I više mi nije nemački toliko ružan, ne mogu da prepoznam lepotu u njemu. Tako. Međutim, radi i obratno. Recimo, interesantno, pričam sa Nemcima i kažu... Najtvrđi jezik na svetu, najgori, za njih je ruski. Ja rekao, pa kako majkom ruski najmekši jezik, znači, dokazano, da sad ne govorim... Bola leđa od njega. Da. Međutim, to ide kroz propagandu, kroz filmove. Kao što ja gledam filmove sa Halt i sa ne znam šta i onda šta drugo da misliš, nego da u tom jeziku nema lepote, nego samo dolazi neki... Neko zlo. Neko zlo, jel? Tako da ti sistemi postoje u tim društvima. Nažalost, ta društva te sisteme razgrađuju danas. Zato što imamo jednu odgajane pajace, glumce, političare koje odgajaju globalne korporacije, koje ne služe ništa nego zatupljuju narod. I praktično omogućavaju tim korporacijama da sprovode ono što im je važno, jel? Mi ulazimo u Orvelova doba. Tehnologija se razvila do tog nivoa da Orvelov svet postaje moguć. Tehnički, tehnološki moguć. E sad,
taj tehnološki razvoj bi trebao da da dobrobit čovečanstvu, ali ako ne budemo pazili, znači, ne da može, nego idemo u pogrešnom pravcu. Jel? Prema tome, te stvari koje sam video, kako im funkcioniše zdravstveni sistem, kako im funkcioniše obrazovni sistem, kako funkcioniše ekonomija, kako se pravi budžet, kako funkcionišu skupštine, znači, nigde nije idealno. Nigde ne možete da kažete, e, ovo je, oni su, nema toga. Sve se prilagođava situaciji, sve ima svoje, i oni čitaju između redova i tumače zakon ovako ili onako, jel? Međutim, uspeli su da sve to skupa se odvuče od naroda na polje korporacija koje vam na kraju kažu, jer bez njihovih para ne možete da budete izabrani, pa jednostavno na taj način sve to skupa funkcionišu. Tako da, to što su postigli u određenim oblastima je potpuno primenjivo u Srbiji. Naprimer, nama treba reforma poreza na rad, poreza i doprinosa. Znači, potpuno je suludo, a ja ovo govorim, s ovim sam ušao u ministarstvo, ja ovo govorim od 2006. godine, od kako sam počeo da pišem blog na B92, neki se možda i sećaju toga. Potpuno je nerazumno da nekoga ko zaradi neki novac, 65% mu uzmete na poreze i doprinose. Pa to ne postoji nigde u svetu. Postoji jedna progresivna skala koja kaže kad zaradiš malo ili ne platiš ništa ili platiš jako malo, tek kad uzimaš više iz zajedničkog resursa, zarađuješ više, onda više i plaćaš porez. Više plaćaš. I onda naravno posledica nerazumnog poreskog sistema je da me siva ekonomija sa procentom između 20 i 30% ekonomije. Znači, jednostavno to ne funkcioniše. Pa nisu ga tamo napravili ovako da radi tek onako bez veze, nego zato što pravi dobar sistem. Kad su pravili, recimo, zdravstvo, kod nas su doprinosi do 5 puta prosečna plata. Jer znate koliko su u Nemačkoj? Do 1. Znači, doprinose se plaćaju do prosečne plate. Više nema posla. Ostalo su porezi. Porez onda raste. U Kanadi, Americi, Ameriku ne uzmem u obzir, pošto ona ima potpuno nakaradan sistem, ali recimo Kanada ima zdravstveno koje je za sve, Australija takođe, jel? I tamo je, nije Bismarckov model na doprinosima, nego je iz budžeta se finansira zdravstvo. Ali onda moram da znam, za svaku operaciju, za svaki tretman, za sve što je, moram da znam cenu. Moram da vodim statistiku o tome koliko je kome pruženo usluga. Moram onda da ceo zdravstveni sistem uvodim ka tome da radi na preventivi, da radi na edukaciji ljudi, ne bi li se troškovi držali dole. Imate potpunu integraciju državnog i privatnog sistema. Naprimer, ginekolozi koji porađaju majke su privatnici. Imaju svoje privatne ordinacije, ne rade za državu. Država ima bolnicu, privatnik ima ugovor sa bolnicom i tamo u tim operacionim salama, pošto nijedan privatnik ne može toliko sebi da izgradi, nego se gradi resurs za sve, jel? Tamo obavlja porođaj u državnoj instituciji, gde pored njegovih rade i zdravstveni radnici koje plaća država. Ali odnos cena je po tim cenovnicima se... E sad, ovo su neki detalji u koje ulazim sada, međutim, bez tih detalja ne možete da napravite sistem. I morate da imate interes za te detalje. Pa, pored tog zdravstvenog sistema, ako uzmem sistem socijalne zaštite, takođe, jel? I tu moram da imam sistem da kad ljudi koji ostanu bez posla imaju... Zdravstvenu knjižicu. I zdravstvenu knjižicu. Prvo, u Kanadi nema da li si zaposlen, nisi zaposlen. Ako si državljanin, imaš zdravstvenu knjižicu. Tačka. Ovo su neke stvari koje govorimo od 2014. Onda, besplatni udžbenici. Pazite, Amerika to ima. Da ne govorim o Kanadi ostane. To ne košta uopšte toliko. I naravno da država obezbeđuje udžbenike. Ja sam primetio, ste vi primetili da sve što ide preko javnih nabavki te odjednom poskupi. To je... Ta korupcija je sastavni deo društva. Ona se najlakše leči zakonom o poreklu imovine. Vlast je donela zakon o poreklu imovine koji se ne primenjuje, em je neprimenljiv. A zakon o poreklu imovine treba da bude vrlo jednostavan. Vi idete tamo gde je imovina. Gde je imovina? To vam je katastar, to su vam akcije, to su vam bankovni računi. Znači, ne možete pobegnete.
Ne možete da imate neku imovinu... A da država ne zna. Odnosno, može, ali da bude na nečije tuđe ime. Ali onda ganjate toga na čije ime. Jel? I onda za svaku tu nekretninu, za svaku tu akciju, za svako to vlasništvo u kompaniji, morate da imate poreklo. I naravno, taj zakon se ne koristi za 95% stanovništva. Jer pada ispod granice u kojoj proveravam. Ali pogađa tih 5%. I to vam je način da se borite protiv korupcije. Ne možete nikada da iskorenite, ljudi će hteti da kradu, pa će hteti da kradu. Međutim, ovo je način kako se to radi. Nikakva preterana pamet i morate da imate jedinicu, recimo ja sam ovo predlagao jedinicu za finansijske istrage. Ili tetku u Kanadi. Pa da, to je sad. Znači, jedinicu za finansijske istrage koja će to da radi. Odete u katastar, vidite vrednost nekretnine, posetite gospodu i pitate ih odakle te pare. I ne može tetka iz Kanade. Evo, počeli smo s udrugama, počeli smo o korupciji. Evo, nešto što mi... Oko te korupcije, ovo mi je bitna stvar. Ljudi su izgleda, pogotovo opozicioni birači, kao da uživaju u tome da bude što više korupcije, da bi mogli o tome da pričaju. Meni je to... Evo, recimo, mi smo prestali o tome da pričamo preterano, pošto je na svakom koraku. I da sad ja ponavljam za svaku situaciju. Osećate se, recimo, pričali smo o Vršičkim vinogradima. Da. Koji su Kinezi hteli da kupe tako što bi uložili milion, dobili 6, jel? Evo, recimo, danas pričamo o toj banji dole na jugu Srbije, gde je kupio za 1,5 milion, a država će da dobije i ostane mu 1 milion, jel? Pazite, mi smo o ome govorili 2013. 14. godine. I ništa se nije promenilo, sve isto. Mi o tome da se krši ustav, da nema institucija, govorimo o 2014. Međutim, nikakva politička promjena ne nastupa od toga zato što ljudi očigledno to ne uzimaju kao bitnu stvar u promjeni vlasti. Na drugačiji način posmatraju politiku. Oni kažu, krade se, uvek će se krasti, krali ste vi koji ste bili na vlasti pre, sad kradu ovi, a samo da nama nekako bude tu dobro da grade se putevi, idim i dođim i da to bude otprilike tako. A ova nezasitost opozicionih koji su besni, koji imaju pravo, ali ne, i da se prazne na taj način. Samo bi da pričamo o tome, da pa ne može samo o tome. Ljudi su to diskontovali na ovaj način na koji sam rekao. Promena vlasti se desi kada deo glasača vlasti promeni svoj glas. Tada se menja vlast. Znači, potrebno je da 10%, svaki deseti, glasač SNS-a promeni svoj glas i tada pada SNS. Ne da opozicioni birač se još više dere, da Al mu je rekao, jer kad malo pogledate one koji su sad u skupštini, Al im je rekao, pa su dreknuli, pa kad ga gleda glasač SNS-a, kaže, ko je ova budala? Recimo, mi smo to naučili u skupštini, mi smo se borili na početku vrlo agresivno, pa smo videli da to ništa ne postiže, jer moj posao tamo nije da se ispraznim i da neko kaže, Al im je rekao, nego mi je posao tamo da dovedem do toga da glasač vlasti se zapita i da možda promeni svoj glas, jer to je ono što bi trebali da uradimo, da napravimo promenu. E to se ne dešava, jer opoziciona politika je jedno pokušaj da pobedite SNS na terenu na kome je najjači, a to je blato. To tamo tako ne ide. I naravno ima korupcije, ima na svakom koraku, ali ne onako kako se predstavlja. Sa druge strane, evo sad gledam u Skupštinu i pretpostavljam, prepoznao sam ono o čemu vi govorite. Gledamo Skupštinu i sad, naravno, zna se ko su tu, ko su, tako da kažemo, agilniji igrači i imamo, evo, recimo, gospodina Lutovca, koji je onako staložen, miran, bez nekih velikih izleta, bez te arogancije. Kad pročitate i kad među ljudima komentarišete, kao, ne, Lutovac mi je nešto mlak. Pa ne znam, meni je sve to što dolazi od opozicije, što se dešava u Skupštini, toliko agresivno, toliko u hiperbolama, toliko preuveličano, toliko prikazuju sve kao potpuni Armagedon, a narod zna da nije toliki Armagedon. To što meni, lično, je katastrofa kad vidim svaki oblik korupcije bilo gde, i, znači, hoće utroba da mi se iskrene, to nije ono što narod vidi. Narod kaže, sviđalo se to nama ili ne. Narod kaže, uvek se kralo, uvek će se krasti. I moram da vidim kako
Da ja preživim. Da plivamo. Jel? A pošto nam je posao da tim ljudima dokažemo da treba da menjaju vlast, ne da se junačimo, ne da, nego tim ljudima da pokažemo da smo u stanju da vodimo vlast bolje, da vlast pravi neke greške koje nisu dobre. Naprimjer, glavna greška vlasti, ponovit ću, je ne gradi konsenzus, nego država podele i time slabi Srbiju. I ono gde vlast dolazi u krizu sada je po pitanju Kosova i Metohije, jer nije radila ono što je trebala da radi, dovela je državu u jednu poziciju koja je teška. Jedino što je vadi danas je što glasač gleda i kaže, dobro, ako ne glasam za ovoga, a za koga ću? I onda gleda ove bukače po skupštini i kaže, i ovo će da mi vodi državu. Znači, ljudi traže ozbiljno, bez obzira na, a moram da ti kažem, i ti, ljudi sa kojima ti pričaš, i to je greška koju sam ja pravio, na početku političke karijere, iz mog okruženja su opozicioni. Pa onda ti opozicioni žele, a zadatak nam nije da se ja dodvorim opozicionom glasaču koji je već opozicioni, nego da bi došlo do promene, a to mi je posao. Onda moram nekako da uverim onog glasača koji danas glasa za vlast da promeni svoj glas. Jer da ponovim, ako svaki deseti član, ne član, nego glasač SNS-a, promeni svoj glas, znači vlast više ne može ni da pokrade izbore. Može li se uz ove izborne uslove, uz sve pritiske koje na izbori imamo, da dođe do promene vlasti? Može. Jedini način na koji će doći do promene vlasti je na izborima. I praktično treba nam ozbiljna državotvorna politika opozicije da se suprotstavi neozbiljnoj politici, pogotovo neozbiljnim kadrovskim rešenjima vlasti, ali ne sa agresivnim govorom, ne sa rečima izdajnik, jer kao da prizivaš izdaju, nego sa odgovornim i ozbiljnim stvarima. Naprimer, da ponovim još jednom, mi smo pravili greške u Skupštini takođe, pogotovo 16. 17. kada smo frontalno ušli 18. u sukob sa vlašću, a trebalo je mnogo mekše, mnogo pametnije i tu priliku smo propustili, posle su se dešavale neke druge stvari. Sad, znači nama treba se vratimo na taj ozbiljni razgovor, kad već vlast to ne radi. Ne treba se hvatati za svaki mamac vlasti. Da vam kažem, u Skupštini mi smo govorili o ovim zloupotrebama, da ne daju ljudima da govore. Znači, mi smo tamo dolazili sa flasterima preko usta da bi ljudima plastično pokazali da nam isključuju mikrofon. Ovo je iz 2016. Mi danas pričamo o tome kao da nikada nije bilo. Da vam kažem, u vreme da smo mi bili tamo, ostatak opozicije vikao bojkot. Ne ništa u Skupštini. Nećemo mi da dozvolimo da nas ponižavaju, nego bojkot. Evo i sad u Skupštini. Ponižavani su svaki dan i nikom ništa. Znači, sad smo u tome. Jel? Gospodine Drliću, 13 sati, 36 minuta, za 14 sati je zakazana tribina, da. Pa ne bih hvala da vas tamo čekaju, evo, za one koji nas prate, pa žele da nastave da slušaju gospodine Drliću ili da ga pitaju lično, ili da ga upoznaju, dođite u kancelariju Dosta je bilo, Lole Ribara 36, tamo će biti tribina, Srbija na raskršću, čućemo neku drugu priču ili dobar deo i ove priče, ali imat ćete priliku i da postavite pitanje gospodinu Raduloviću na koje ćemo rado da odgovora, pretpostavljam. Evo, isteklo nam je vreme. Ja vam se zahvaljujem što ste bili naš gost i jel mislite da je bilo dovoljno od tihovanja? Pa, možda samo kratko i da to pojasnim. Pa mi smo preživjeli poraz na ovim izborima. Sad, da ne ulazim, mi smo taj poraz obradili unutar stranke, odlučili šta ćemo da radimo. I jedna od stvari koje smo kazali je, ljudi su se malo umorili od nas, a i mi smo se malo umorili kao cela organizacija. Ipak smo, radimo ovo 8-9 godina, zamor materijala je nastupio, nije mnogo uspešno, ali neke stvari smo pomakli. Naprimjer, mi smo prvi pričali o korupciji, prvi govorili o besplatnim udžbenicima, prvi pričali o tome kako se uvodi red, besplatni udžbenici, zdravstveno osiguranje za sve i tako dalje. Ovo je sad ušlo u programe svih političkih stranaka, tako da smo napravili veliki pomak u političkom dijalogu. Nije se to pretvorilo u
glasova iz različitih razloga, međutim, ovaj, doprinos je nesporan. Jel? I onda smo kazali, ajde malo da tihujemo, ajde malo da pustimo druge da govore, em da se birači odmore od nas, em da se mi malo oporavimo, ajde drugi pokažu šta umeju. Znaju, evo, sad je prošlo to vreme, vidimo da ovaj, je vreme da se ponovo ovaj, aktiviramo i to smo negde planirali, a i ovaj, to radim na knjizi koja treba negde da izađe na proleće, koja treba u stvari da u sebi, ovaj, radni naslov je Načrtanije za 21. vek i ona u sebi u stvari treba da uzme čitav taj program da je bio od 2014. Ovaj, na ovamo i da u tom planu za Srbiju, šta treba da uradimo, ne govorimo samo, mada to će biti značajan, to jeste značajan deo knjige, šta Srbija treba da radi na spoljnopolitičkom planu, nego po prvi put da neko govori o tome a šta Srbija unutra treba da uradi, kako da se uredi da bude jaka spolja. Da može da odbrani svoj interes. Sledeće pa sad imaćemo još jednu tribinu u Požarevcu, to je promocija knjige. To će biti sigurno, a to je praktično, ako ništa, treba da ostane trag o političkom razmišljanju. Ovaj, mi smo praktično jedina stranka koja je nastala znači, kao grupa građana. Iz korena, bez službi, bez podrške, samo od podrške ljudi koji su verovali u tu ideju. Još jednom, hvala. Hvala i vama, uvek je zadovoljstvo biti u Požarevcu. Poštovani slušalci, slušali ste, sa nama je danas bio predsjednik stranke Dosta je bilo suverenisti Saša Radulović. Hvala vam što ste bili uz nas, slušali nas, pratili nas. Do nove nedelje, ja vas pozdravljam. Leko, mi smo pažljivo slušali ovih 90 minuta, imali smo svedoke da je Saša stvarno bio u studiju. To je sad naš interni štos. Jer... Ja samo frapiram činjenicom da Nemci ipak neće da prave Nemačku ovde, nego će da ostane tamo. A svoje vreme sam ubeđivan da oni samo jedno očekuju da ih mi pustimo da nam ovde naprave Nemačku i da se svi vratimo ovde. Da. Znači, morat ćemo sami da pravimo Srbiju. Morati sami. To je to. Hvala vam veliko. Za kraj ovog našeg druženja, evo, pošto teško da ćemo da čujemo, ali bar možda čujemo u kolima Azru, slušamo, nemir i strast.